Da li ste čuli da je u Srbiji dozvoljena donacija jajnih ćelija? To je sjajna vest, jel da? Ali da li ste čuli da će cena programa biti čak 8.500 eura? To je više nego bilo gde u Evropi, čak i u Španiji. Za taj novac kupujete samo 6 zamrznutih jajnih ćelija donorke, čekate, ne zna se koliko, dok vam država ne uveze te jajne ćelije koje ste odabrali. Za ceo program platite od 7.600 do 8.500 eura. Da, cena je još više nego što se to prognoziralo pre par meseci. A šta sve ulazi u tu cenu? Kupovina 6 jajnih ćelija, postupak vantelesne oplodnje, privatna komisija, administrativni troškovi države i transport jajnih ćelija od banke jajnih ćelija do Srbije bolnice u kojoj ćete raditi vantelesnu oplodnju. Sva sreća, svako od nas ima pravo izbora i ne mora da plaća ovoliko visoku cenu. Sve ovo inostranstvo možete realizovati za čak 30 do 40% nižu cenu. Možete birati od 6 različitih programa donacije, uz našu besplatnu koordinaciju programa na našem jeziku, sve uz našu pomoć korak po korak. Dobijete sve jajne ćelije donorke, od 10 do 15 i više. Dobijete sveže jajne ćelije donorke koje se stimuliše samo za vas. Veći izbor donorki sa zamrznutim jajnim ćelijama, a raznih izgleda i fenotipa. U klinikama gde rade lekari i embriolozi sa više od 20 godina iskustva u programima donacije. Odmah, bez čekanja. I to po cenama od 3.800 do maksimalno 5.300 eura. Izaberite pametno.